I ove godine obeležava se prva godina od formiranja Univerziteta odbrane Republike Srbije. Svečana akademija održava se 24. februara u Starom generalštabu. Članice Univerziteta su Vojna akademija i Medicinski fakultet Vojno-medicinske akademije. Ovoga jutra moj gost, rektor Univerziteta odbrane, general potpukovnik Miodrag Jeftić. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro i pozdravljam sve vaše gledalce. Hvala vam. Kako ste zadovoljni radom u ovoj prvoj godini? Nekako je prva godina uvek najteža, probna, gledate šta su greške, šta su dobre stvari, menjate, analizirate. Pa znate, prva godina ima prvo puno posla. Da. Treba početi od početka. Mada mi faktički nismo počeli od početka, jer se već unazad nekoliko godina pripremamo za ovaj važan državni posao i posao Ministarstva odbrane. Mi smo prepoznali da je vreme da uđemo u ovu priču, da po ugledu na neke veće zemlje koje su već odavno imale iskustvo u tom smislu, napravimo nešto što treba bude od velikog interesa i za sistem odbrane i za državu Srbiju. Početna iskustva su veoma ohrabrujuća. Mi smo krenuli sa jednom velikom dozom entuzijazma, sa jednim elanom, uz punu podršku naših pretpostavljenih ministarstva odbrane pre svega, ali ono što je veoma bitno i što podvlačim ovde, to je i punu podršku akademske zajednice države Srbije. Na, koliko ste imali polaznika? Vojna akademija, kao što znate, funkcioniše već dugi niz godina, preko 160 godina. Vojno-medicinska akademija sa svojim potencijalima unazad 3 godine je krenula da organizuje studije medicine. Ove godine ćemo upisati 185 kadeta u Vojnu akademiju i 30 na medicinske fakultete Vojno-medicinske akademije. Ukupno, ako me pitate koliko ih sada ima na studijima, ima ih 846 ukupno kadeta i u Vojnoj akademiji i na medicinskom fakultetu Vojno-medicinske akademije, od kojih je nešto što je posebno interesantno i za naše gledalce, sigurno negde oko 20% su devojke. To je lepo, da. I vidimo da radi uopšte vojska na tome. To vidite, rodna ravnopravnost je nešto što mi pokazujemo i primjerom i delom. Ono što Evropa radi i što od nas traži, mi već uveliko radimo. Da, i dobro, nekako kad kažete 20%, uvijek se žene nađu nekako malo uvređene. Kažu, dobro, 20% baš i nije neka ravnopravnost, nije jednakost. Ali u svakom slučaju je velika cifra s obzirom da žena nije bilo. Skoro uopšte. Nije jednakost u klasičnom smislu reči, ali ravnopravnost jeste, u smislu aktivnosti, obaveza, dužnosti i svega drugog. Da. Znate, oficir, devojka, isto kao i oficir mladić. Iste obaveze, iste dužnosti, prema tome tu nema dileme. Koje su to neke karakteristike, ajde da kažemo specifičnosti? Šta je to što biste vi, kada bi vas obični student pitao, zašto bi ja pre upisao vaš univerzitet nego državni, šta biste rekli? Šta je to što vi nudite, a što nema nigde drugde? Dakle, uvijek smo pričali o tome da kada se završi vaša škola, vaš fakultet, ono što je značajno jeste što nudite zaposlenje. I to je mnogo važno danas kada je nezaposlenost u Srbiji velika. Šta je to još? Ja bih počeo od onog što je najvažnije. To je jedan organizovan pristup, jedan veoma korektan pristup svih onih mladih i mladići devojaka koji žele prvo da konkurišu za upis u dve akademije, da kažem, odnosno na Univerzitet odbrane. To je jedan korektan pristup sa merilima i sa svim onim što oni treba da ispune da bi ušli u konkurenciju. Da. Konkurencija je velika, kao što znate, ako želite, i o tome možemo da pričamo. Nakon toga slede jedan veoma dobro organizovan njihov prijem. One koji budu primljeni putem konkursa, koji su već raspisani, u toku su. Uslovi studiranja su također nešto što je na našim prostorima, u našoj akademskoj zajednici države Srbije, na drugim mestima nemoguće na neki način organizovati. Dakle, oni imaju sve što je neophodno da bi mogli da uče, da stvaraju, da budu sutra dobri profesionalci, da budu pravi predstavnici i svoje vojske i svoje države. Ono što je također bitno, vi ste već napomenuli, to je taj obezbeđen posao. Da. Pa kućite nešto važnije danas ako ne obezbediti posao, imati jednu sigurnu budućnost. Još nešto je također bitno, svema tome znati. Znači, i oni imaju vođenu karijeru. Kad završe se sve obaveze, kad počnu da rade, oni već znaju kojim putem treba da idu. To zavisi naravno od njihovog angažovanja, od njihovog rada, od rezultata rada. I to im omogući da napreduju u karijeri. To im omogućuje da u toj svojoj edukaciji, školovanjem tokom života, napreduju i da u tim komunikacijama, u saradnji sa
širom sveta, gde naše ministarstvo odbrane i naša zemlja sada intenzivno radi, mogu da budu komplementarni u mnogim stvarima sa kolegama svojim širom zemlja. I imaju veliku praksu, što je takođe... Imaju praksu od prvog dana. Prvog dana, je li tako? Da. Šta su vam planovi za ovu i sledeću školsku godinu? Za ovu godinu planovi sam da prvo obeležimo ovaj dan u petak, onako kako to dolikuje, skromno, ali i dostojanstveno, akademski, kako bi rekli. Mi će nam gosti svi rektori univerziteta akreditovanih u Republici Srbiji. Imaćemo puno gostiju iz inostranstva, iz ministarstva odbrane, iz naših državnih organa i tako dalje. A nakon toga nas čeka druga faza konstituisanja univerziteta. Jer mi smo zaključno sa 31. januara završili sve ono što je neophodno i potrebno u toj prvoj fazi konstituisanja. Formirali sva tela organa, sva normativna akta doneli, statuti i tako dalje. Vlada Republike Srbije to sve verifikovala. A nas sad očekuje da mi u našu univerzitetsku zajednicu, u našu univerzitetu uključimo ono što je integralni deo svakog univerziteta. A to je recimo bibliotečka delatnost, a to je izdavačka delatnost, a to su instituti naši koji su neki akreditovani, neki nisu, treba da ih pomognemo. Dakle, hoćemo da univerzitet ojačamo, da on bude snažan partner svima u našoj konferenciji Univerziteta Srbije koja nas je oberučke prihvatila i čiji su mi stalni članovi od prvog dana. Veliki planovi i želim vam 24. februara puno uspeha kao i u narednoj godini. 24. februara, stari generalštab, u koliko sati? U 13 časova počinje mala svečanost, primerena, kažem, trenutku i vremenu. Budi nam dragi gosti i naravno obeležite na pravi način. Hvala vam puno na gostovanju. General potpukovnik Miodrag Jeptić je bio naš gost.